Мога да кажем да е то нова книга. Jer ja do sad nisam imao prilike, niti sam sebi bio dao zadatak da napravim neku knjigu. Ovo je ispalo tako što je moj pokojni otac napisao hroniku sela Trnjane, a tamo je na jedno mesto ono stavio da svako iz roda treba da pamti i da o svom rodu ima podatke da bi znao ko je, šta je, odakle, od koga potiče i tako dalje. A moj otac taj deo nije završio. A ja sam, zahvaljujući njemu i onim podacima koje on bio prikupio, i to već odavno, pre nekih 60-70 godina, imao prve podatke koji su meni bili od velike dragocenosti da ja mogu da krenem i da radim taj rodoslov. Rodio sam sam kao rodoslov za neke koji ne potiču iz tog sela, nije puno interesantno. Ali su puno interesantne, recimo, priče. U tom delu sam ja bio labavi u odnosu na moj oca koji je bio nastavnik srpskog jezika, pa je njegovo pero bilo oštro i on je napisao stvarno jednu hroniku za koju ja znam da su kritike u Slobodi i u drugim lokalnim mislima napisali da je to jedna od najpismenijih hronika sela. A to je, samo da vas uputim i u to, da je Srpska akademija nauka i umetnosti u ono vreme, za vreme one bivše Jugoslavije, preporučivala da svako iz sela napiše u takvu hroniku da stavi jedan trag po selu. Ja sam ovde pokušao da kroz jedan mali zapis o rodovima to na neki način nadomestim, da bi to bilo interesantnije širokoj publici, a ne samo onim ljudima koji žive u ovom dragom selu. Eto, to je to. Meni je bilo posebno zadovoljstvo, a i zato što sam ja i rođen, a na kraju možda kažem i to, odredio sam i moje mesto kad ću Bogu da otidem. Tako da sam jako vezan za to selo, celo detinjstvo i mlado sam tamo proveo. Koliko dugo ste radili? Pa, znate šta, ako neko hoće taj posao da uradi, neću da kažem posao, nego to zadovoljstvo da ima da radi, njemu treba više godina. Meni je trebalo 10 godina, ali ne toliko, nego ja sam pravio velike pauze zbog nekih ličnih situacija u životu, ali sam na kraju, brzo na kraju, da to ipak izađe i da se to objavi.